Kaži mi, sa kim bi bila tvoja, da kažem, borba i snova? Paul Daly, Paul Semtex Daly, najjači udarač u kategoriji do 77 kg ikada. Kaži mi, da li si nekad razmišljao o tome da uzmeš nekog mlađeg borca, ono koji je, da kažem, tek ne. Na početku da ga pripremaš, ne? Ne, ja ni svom detetu neću dati da trenira ovo. Ne iz razloga, ovo je najlepši sport na svetu, ali sam ja svestan koliko sam se ja odricao. I koliko se tek vrhunski MMA borci na svetu odriču. Ne bih voleo da moje dete prolazi kroz ono što sam i ja.